zaista smo se svi pokazali, eto, dogodilo se da možda u nekim trenucima ja odskočim od ostalih, ali zaista cijela ekipa vlada odlična atmosfera i nekako smo svi zajedno izneli tu pobedu, istorijsku pobedu pilota u ovom rangu takmičenja. Što se Valjeva tiče, biće to neugodno gostovanje. Valjevo Metalac je ekipa koja ima neku, da kažem, malo bogatiju istoriju što se košarke tiče. Odlična ekipa, odličan trener, odlični igrači, treba zaustaviti, kao što je i trener Marko rekao, tu njihovu tranziciju prvo. Mislim da imamo dobru ekipu, da možemo da se nosimo sa njima i imamo i na toj centarskoj poziciji još jednog igrača koji je došao i pre svega svojim nekim iskustvom će da nam doprinese, da nas mlađe nauči nekim stvarima i da nam pomogne da se iz Valjeva vratimo sa pobedom. Pirot je jako lep grad, mali je, ali ima svega što treba. Zaista utici su fantastični što se tiče tih nekih prvih mjesec dana koliko sam ovde. I košarkaški i van košarke, ljudi su neverovatno gostoprimljivi, svi žele da pomognu, sve u najboljem redu i čak i možda iznad nekih mojih očekivanja što se samo Pirota tiče, tako da što se toga tiče svaka čast stvarno svima ljudima i u organizaciji, u klubu i van kluba i sve pohvale.